Manifestacija Jagodinsko kulturno leto koja se u gradu održava na dve lokacije iz vikenda u vikend ispunjena je raznovrsnim programom za sve generacije. Ovog momenta pored mene je Nebojša Petrović, direktor Jagodinskog kulturnog centra. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje vama i vašim gledaocima. I predstojeći vikend bit će i tekako interesantan za posetioce. Da, i predstojeći vikend je veoma raznolik, veoma interesantan i kvalitativno veoma dobar. U subotu 31. jula u prelepom ambijentu izletišta Potok sa početkom u 21 čas održat će se koncert trija Balkanske žice, trija Starčević, instrumentalisti, gitare, prelepa muzika, prelepo veče i zaista nose epitet virtuoza na gitari, ne samo što se tiče Evrope, već i sveta. Potvrđuju to i mnogobrojne nagrade koje su osvojili i svi oni koji su naši stalni posetioci znaju da je to stvarno veoma kvalitetan i veoma bogat program. Dan kasnije na Gradskom trgu nastavlja se serija rock koncerta. Dan kasnije, 1. avgusta, također sa početkom u 21 čas na Gradskom trgu ili popularnom skveru, gostuje nam Dejan Cukić i Spori Ritam Band. O Dejanu Cukiću i njegovom bendu nema potrebe posebno nešto da pričam. Svi koji su bili na, bar na jednom od njegovih koncerata, znaju kakva je to atmosfera, koji su to hitovi i kako se stvarno uživa ono u celom koncertu. Ja moram da napomenem da su svi naši koncerti i svi naši programi potpuno besplatni za građanstvo, zahvaljujući pokroviteljstvo Skupštine grada. Vaše je samo da ponesete dobro raspoloženje i da dođete da se družite sa nama. I samo kratko, ono što je najvažnije što se rock koncerta tiče, izuzetno su pozitivni komentari, vidi se da se publika zaželela i da su nedostajali. To je tačno, veoma su pozitivni, što je najbolja stvar, vi imate sve generacije koje su prisutne na koncertima i koje i pevaju svi istovremeno. Juče, evo recimo na koncertu su bila deca od nekih 7-8 godina koja su pevali zajedno sa ljudima od 77 godina koji su bili prisutni. Hvala jedno razgovor. Eto, toliko iz Jagodine o Jagodinskom kulturnom letu i svakako ovu manifestaciju ne propustite ni predstojećeg vikenda.